Probat ću prvo tortu brata. Sad ću ugasiti svećicu. Ups, odletela je. Fuj, to je ljuska. Bje. Ne, to neću jesti. O, bakina torta također ima svećice. Želim kilograma kolača, sladoleda i svega ostalo. Juhu, super! Bako, šta radiš to? Uživaj, draga. Hvala puno. Ova torta izgleda jako ukusno. Želim što pre da je pojedem. Wow. Kakva je to trava? Nana, bije, ne volim to. Dakle, ostala je šefova torta. Oho! Kako moćno! Hvala, baš mi je drago. Sad ću probati jedno pače. Nevjerovatno. Šefe, vaša torta je najukusnija. Da, svaka mi čast.